reality programu Zadruga, utorak večer rezervisano i mi dobro znamo za žurke. I na tim žurkama dolaze mnoge javne, poznate, naravno, ličnosti, pjevači, pjevačice i uvijek atmosfera bude i više nego pozitivna. Na žurkama znaju da se dogode razno razne stvari. Nekada se rode nove ljubavi, nekada se završe stare ljubavi, nekada počnu i neke nove ljubavi za koje nikada ne bi ni rekla da će biti zajedno, budu zajedno. Bude akcija, bude svega i svačega. Međutim, pjevači tu dolaze kako bi i doveli atmosferu do usijanja, a ova pjevačica, popularna pjevačica, zaista dovešće atmosferu do usijanja, pogotovo kada zapiva svoj hit Stari čovjek, a ona je Mina Kostić. I mnogi komentarišu da će ona biti sutra upravo na žurci u reality programu Zadruga i da će atmosfera zaista biti jako pozitivna. Da li će zadrugari biti pozitivni? Šta će nas to sve očekivati? Saznaćemo, naravno, jer žurka u reality programu Zadruga bude nekada i dramatična. Da li će biti ova? Saznaćemo uskoro.